Svim gledalcima, pozdrav za moju porodicu. Da, da. Pa dobranci stižu, evo ih. Nikada nisam išao linijom manjeg otpora. Miljane, Miljane. Američke pilote. A daj, ljubite, brat, samo. Nikada nisam išao linijom manjeg otpora, niti imam problem da kažem svakome ovdje šta mislim o njemu. Ali mala Valentina trenutno misli za sebe da je mnogo pametna, a realno nije. I ja sam tvojih godina smatrao da je cijel svijet moj i da sve znam, a sad sa 30 godina shvatam koliko sam tad bio glup. Da. Prihvataj savjeti i kritike od starijih osoba, na primjer od Kristijana koji posjeduje mnogo životnog iskustva. Vidim da provodiš dosta vremena pored njega, naučit ćeš dosta toga i to je to. Mala Valentina. Hvala. Ok, daj. Ana? Ma mogu da probam, šalim se. Ne, ovako, samo da se nadovežem, slažem se i sa Matorom i sa Zoricom i negdje i sa Alex. Posle ću tebi da objasnim na stranu neke stvari da sad ne dužim ovde. To sa Bilalom uopšte nije tako, niti će to tako biti. Jednostavno mi odgovara da s nekim provodim vreme, da skrećem misli s nekih stvari, pričam sa njim. Jednostavno mi ne dozvoljava da upadnem u bilo kakvu depresiju ili bilo šta, tako da je to sa moje strane trenutno sa njim. Nema nikakve emocije sa moje strane prema Bilalu i to je to. Navešću Marinu zbog gluposti koje je izjavila pre neki dan. Mislim da ih je samo ona ovdje navodno čula ili ti potvrdila, tako da za sve to postoji sud, pa ćemo to tamo i to je to. Ja sam rekla da se priča. Okay. Ti si posle rekla i da tvrdiš da sam ja bila sa Miljanom i to ćeš na sudu da potvrdiš i sve okej. Okay. Nego sam rekla da se priča. Mama, no, nije okay. Problem, ja sam rekla da se priča. Okej, okay, dalje. Bože Jones. Za moju i molim te ženo... Majke, još godi. Ne, ništa. Ja tebe ne mrzim, znaš. Samo da čujemo Božu. Zatvarajte vrata, jebem. Uvijek se pravi pametna i... Uzmi savjet od Kristijana, kad ti nešto kažem da to poslušaj, prenesi, ali mi su greške ponavljati. To ti je moj vrata. Svi koji su ponovini i reći za malo... Rodni! ...kažnjeni honorarima, verovatno pretpostavljeno. Evo bi još jedan. Sad da ponovimo drugo. Ivana Marinković se zaboravila. Alo, drago, rodni. Želim i ja da se zahvalim Miljanove mami što je poslala hranjene i čarope. Zamolim ga ako može i hranu i cigare rekao da pošla da se čisto da vidim kuće više. I neću naumenovati nju, pošto ja malo veći nivo inteligencije nego što misli. Po meni, ta osoba koja se pravi pametna i nije nešto je, hajde ne kao i svi, nego Bože, rušio u dosta konflikta, ni u jednom nije pobedio, što po meni malo odlika ljudi koji se pravi pametni, a nisu, nije mogo verbalno nisak im došao do fizičkog kontakta, čak i sa devojkama što sebi ne bih dopustio, naravno. Što niće? Ne mrzim da odmah da se ogradim odom toga, nego čisto nek proba da ne ispada pametan, a to već nije. I to je to nekako puno zadržava, pa Marko Stefanović, je li tu? Ajde, buraze. Ja ću navedem Valentinu, već su sve rekli o njoj, neću da se ponavljam, brate. Nešto kažem. Ma ne mogu da pričam te, brate, kažem njoj i to je to. Okej, dobro, Valentina, dalje. Kerić. Kerić. Pozdrav za moju porodicu, hvala što ste postali stvari, stare ću naći pa ne znam šta da bude, volim vas najviše. Pa evo, ja ću navesti Anastasiju, ona mi se onako pravi pametna, baš ponove malo reality, stripovala se kao da je nešto, brate, ovdje, glumi neko ludilo, znači ono, i ko ću uvece, ne možeš ovo, ne možeš ono, to me baš nervira, ne priliči curi, stripovala se kao da je, znači ništa nisi prošla, devojko, lagano, malo, spusti se na zemlju, veruj mi, ja ti kažem ovo prijateljski, uopšte me to ne znam, znači ne možeš da se praviš ovdje nešto što nisi, razumeš, to sam ti bira. Baš si se istripovala haos. I eto, reći ću isto i Valentina, ima 17 godina ovdje, mislim da ne priliči to ponašanje, da skače s jednog dečka na drugog, treba ovdje da sluša Kikija, da joj bude kao otac ovdje i to je to, eto. Okay. Ajmo, Daniel Denić. Ovo je kratak istorija. Niko priča mi druga
šta je sad radi? Ljudi ste i završili, mi to nismo. Da, svima, ja bi isto rekao za malo kolektiva, neću da se ponavljam, da ne kažete da... Sad vam je Ivan rekao i sad frka od Ivana, ja, dobro? Da, baš. Ja ću reći za mladu Milicu, koja je, previše, ja, koja je previše mlada, a misli da je jedno učešće u reality život. Mislim da jedno učešće u reality nije život. I ja sam od onih koji čute, nisam rekao do sad pet rečenica i toga sam svestan. Iza sebe imam svašta nešto, ali nemam potrebe ja da s kim mislim da trebam da delim to, delim. Nemam potrebe da delim sa 50 ljudi tu. Milica po meni, okej, okay, on ovako meni ona lično ne smeta, to je sasvim je okej okay kao osoba. Ali mislim da jedno učešće u reality ne mora da znači tipa ona skače novi učesnici. Svi smo ovdje novi. Kao mi ništa ne znamo, mi smo toliko glupi, mi smo ovo. Ali ja to nikad nisam. Okay, ja to tako shvatam. Ne pravi. Ti nisi rekao, ali to je moje mišljenje. Ma jok. Tako da, eto, Milica samo zbog toga što misli da je jedno učešće u reality ceo život. A previše je mlada. Marina, okay. Urša! Pozdrav! Izgubi glas za dva dana, katastrofa. Dobar dan svima! Čujemo Uršu! Ta osoba se mi ponekad čini da jeste pametna, ali nije najpametnija. Najviše... Ne, a najviše mi se čini da se pali za svaku rečenicu kad neko nešto kaže, a to je Ivan Marinković. Kako meni, a? Dve rečenice i utirati Urša. Okay. E, Urša, odsad ćemo. A to je moje mišljenje. Nići na sklo. E, dobro. A to je moje mišljenje. I to, iako bih rekao priča osoba, ja ću reći možda da je Sandra, ako se pravi neka pametna. Istina. Pošto ja to mi pričam neke druge teme, to je stvarno ona sa mnom priča nešto vatno s drugima ne priča. I ne volim osobe koje kad me pita za neko mišljenje, ja im kažem i one kao da, okej, okay, i onda sutra dođu i rade opet isto što su htjele. Tako da po meni to neko pravi okay. Da si pametan i to ne volim. Okay. Valentina. Valentina. Ajmo, mačko. Pa evo ovako, neću nešto posebno da navodim ljude ovdje, par njih, samo ću jednu osobu da navedem. A to sam ja, šalim se, znam da sam ja, nema veze. To je Neca. Gdje je Neca? Neca je ovdje najpametniji, on sve uvek zna, on uvek komentariše sve druge, a ne vidi sebe u nekim trenucima. I uvek kad ustane da komentariše, uvek priča kakav je neko, u stvari iza sebe vuče to isto što vuče i taj neko drugi. I to je to. Ostali ljudi, ima par njih isto ovdje koji su tako... Otvorite vrate, molim vas, možda probaj. Valentina. Koji su takvi, ali ne bih da komentarišem više. Nadam se da se Neca ne ljuti. A što me niko ne sluša, sad jebalo vas vreme. Ali ljudi, što se mene tiče, možete svi vidjeti. Nerviram se, brate, niko me ne gleda. Okay. Ajmo, u kojoj ste deci? Ne interesuje me, brate. Znači, ne, kaznim se na sve, ne, ali nema veze. Kažite to. Okay. Pali! Pali! Ko se vas? Ne, normalno, to je svake godine ovako. Pa normalno, pa brate, rekla sam šta sam imala, niko me ne sluša. Pa rekla sam. Neca i to je to. Neca, okej. U redu. Jelena Golubović, ajde. Frau Golubović, izvolite. Show must go on.
ovako. A, bravo. Pa ovako, vrlo je lako doneti odluku ko se pravi pametan ovde u realitiju. Tu, što se realitija tiče, ko se pravi pametan, ko je 1000 puta demantovao sebe, ko nije postojan u svojim izlaganjima, ko... Ej! Do jaje. Matura. Izvini, ja sam namjerno manj. Pa nemoj od tebe ne očekati. Izvini, nije. Do jaje. Ko se pravi pametan? Da. I ko ne stoji za svojih reči, ko pre podne veliča doktore, pljuje starlete, onda uveče nabija na K advokate i uzdiže starlete. To je Uroš Ćertić ili ti Mr. Second, drugi. Ne stoji za svog mišljenja i stava. Ističe, ovako, odmah ću da se ogradim, inteligencija je jedno, obrazovanje drugo. Po Kantu, odnosno mnogi su dali definicije, mnogi filozofi, ali meni najbliže mišljenje Kanta da inteligencija snaći se... Alo, ljudi, je moguće? Ej! Pravno meni je najbliže mišljenje inteligencije po Kantu da je inteligencija snaći se u nepoznatom. Opet, s druge strane, imamo da je naučno dokazano da je glup čovjek može da nauči 6 jezika. S treće strane imamo nekoliko definicija inteligencije, socijalno, emotivnu, estetsku i tako da. I još nekoliko, jedno, dve koje je do današnjeg dana nauka prepoznala. I večita ta dilema i kod filozofa i kod naučnika i među materializma i idealizma. Ako bismo u životnom, nekim poživotnim standardima se merili šta je pamet, to su... Je moguće, aman? Ja sam sve vas slušala, reč nisam rekla. Stvarno, Sanja, ja stvarno tebe slušam kad govoriš. Dobro, Jelena. Jelena, znači, da držiš mi pažnje jer se ne držiš sa teme. Držim se teme. Držim se, ja sam... A šta sam rekla? Ako držim... Šifre i indirektne. Dobro, ja... Pa ali ja čutim bar kad ti pričaš. Ja nikad reč nisam rekla kad ti pričaš. Ne, nego zato što se blizu mene i onda ne mogu sebe da čujem. Izvini ti, ali stvarno ja čutim kad vi pričate. Zato što je stvarno nezahvalno. Ovom temom se bave veliki naučnici, veliki filozofi. Niti možemo bez materializma, niti možemo bez idealizma. Ako bismo se držali nečega između ega, ida i alter ega, ego je taj koji treba da uspostavi ravnotežu između ida i alter ega, odnosno naših želja i htenja i mogućnosti. Ja mislim da i sreće i pamet leži u tome. Tako da u datom momentu donesemo odluku koja će biti najbolja po nas, slušajući i osluškujući racionalno stanje ili naše mogućnosti, osluškujući naša htenja, okay, želje i... Koga si navela? Ja sam navela ako me slušaš. Ja sam rekla, a kont ovog unutra je jako lako reći. Slažem. I navela sam Uroša kontu realitija. A konto, života i životne pameti. Nije ovdje... Marko, nije ovdje ograničeno da li mislimo na... znači ja moram da se otvorim i na svoje stanje konkretno. Okay. Znači, kad sam prvi put ušla u reality, ušla sam i za sebe, sam imala 7 pozorišnih predstava, završila sam to što sam završila. I evo, skoro 10 godina mi je dilema da li trebalo da uđem u reality, da li nije. Satisfakciju mi jesu donele pobede. Ne znam kako bi se nosila sa tim da sam sa svim onim što sam uradila i da sam uvek i bila i reditelj i producent i glavna glumica u spoljnom životu. Stalno razmišljam da li je trebalo da uđem ili ne. Da li je to pravi potez ili pogrešan. S obzirom na to da su moje kolege ulazile od Eve Raz do Ivana Mensura koji je profesor i glumac, do Tike Arsića koji je bio velik, igrao i u Narodnom pozorištu i nisu osvojili titule. Pa bili su u realitiju, aman ako nisi upućen. Aman, a ko je Ivan Mensur? Irfan Mensur. A to što bi ti htio da se nađeš. Irfan sam i rekao. Ne, rekao si Ivan. Irfan Mensur. Irfan. Ivan si rekao. Ne, ne, palite se, hoće da traži kanar. Opet se pleš pametno, čuti.
Ćuti. Znači, osvrnut ću se na to, da nisam... Daj tekst. Evo, kako ti osjećaj od 1 do 10? A čekaj, tu samo meni možeš da kažeš, jel? Da, zato što ti daviš sad. Trenutno pričaš, navjela si, ne držiš se teme. Ja se držim teme. Nije tema. U spoljem svetu i akontu svog života i pravim paralel. Znači, navjela sam Uroša kontu ove situacije. Ali hoću da kažem da i ja sama mogu da se, ako ćemo da se gledamo, spoljem života, razmišljam da li sam pametna ili se pravim pametna pred samom sobom. To je kvota koju sam htjela da kažem. Zato što sam upravo rekla da sam užurjaj, da nisam pobedila, ne znam kako bih se osjećala. Mislim da bih prosto umrla. Eto, to je poenta. Okej, to je to. Znači, i sada sam ušla, a opet... Uroš, je tako. Znači, Uroš, a se ti slučao početak mog izlaganja. Znači, Uroš je akonto onoga šta priča u kući. Pre podne kaže hvali lekare, advokate, uveče nabije na K. Sve sam čuo. Pljuje po starletama, uveče saznamo iz klipova i pitanja gledalaca da je J starlet. I onda nju uzdiše. Ne, nisam. Kad budem završila, reći ću ti sešću. A jeba na majku, da nas jebu. Dobro. The show must go on. Tako debil, majko, mila. Tamara, ajde, izvoli. Damire. Evo, izvini, Tamara, evo, nek Damire. Ajde, ajde. On je duži. Naravno. Super. Samo shvatite, inteligencija i pamet nije isto. Da je isto, bile bi ista reč. Ja ću sad naredim jednog koji je inteligentan, ali ne vjerujem da je paš pametan. Zbog godina. To je Bilal. Bilal je dovoljno inteligentan. Da bi smo pametan zna, trebuje da rečit. I oštruman, što jeste. Ali pametan čovjek zna da se 22-23 godine ne može da priča o pravoj ljubavi, istinitim vezama, smislu života, kurac, palac. Jer jednostavno to ne može da doživiš 23 godine. Zato navodim Bilala. Inteligentan je, ne vjerujem da je pametan još. To je to. Okej, Tamara. Dobar dan svima. Ima još jedan. Dva, tri, četiri. Da, ja neću progovoriti dok svi ne budu ćutali. Da, slažem se. Ne, nisam njega ne vidio, nego šest je ozio za stolom. Milica i Marko pričaju, Tamara. Dobar dan svima. Ja bih prvo da pozdravim svoju porodicu, svoje prijatelje, pošto svi ovdje pozdravljate nekoga, što ja ne bih iskoristila priliku. Super, pozdravljajte samo. E, jeste. Znači, može neka firma da me zove, reklamiramo pločice, kupatila i sve ostalo. Biće. Mister profesor. Ja ću da navedem malu Valentinu, ne znam gdje je, ne vidim je. Ništa, ona je završila svoju i izašla. Ja ću da navedem malu Valentinu, zato što iskreno... Mislim, svi se ovdje pravimo pametni, ja se prva pravim pametna. Duma napolju, peca i neca se uplašili. Nije Vuk, ne bojte se. Ne bojte se, ovo je ona treća kuća. A ne znam gdje nam je treća prata. Ja se kupio čakom trenutno. Šta radi? Ej, samo da završi Tamara, može li? Nisam ja normalna. Malu Valentinu, zato što misli da je popila svu pamet ovog sveta sa 17 godina. Šta god neko da joj kaže, ona misli da mi nju vređamo, napadamo i ostalo. Ne prihvata ničije savete. I to je to što imam da kažem. Ne mogu da se ponavljam s ovim ljudima. I to je to. Prva se kupam. Ne, Alex. Rekao sam odavno. Dobro, ja. Okej, ajde, Ivana. Ivana. Milica je treća. Milica četvrta. Anđela je četvrta. Alo. Druga. Još odna. Smrtle. Ja ću izabrati isto malu Valentinu. Mislim, nemam što dodati. Kristijan je sve ove. Dolazim ovdje da me čuješ da ove si da ovaj poslije bilo. Malu Valentinu, slažem se sa svim što je Kristijan rekao. Mi dosta vremena provodimo s njom i pokušavamo da je posavjetujemo. To ne ide. I to je to. Okej, Valentina, ko je tamo ustao još? Aleksandra! Ajde! I love you. Pa, ja ću isto morati da navedem Valentinu. Vidni, ona uzme, evo vidiš. Dve parčeta jedina. Dva parčeta i ostavi škorice. Šta radiš? Slušaj me, tebi priča. Valentina, tebi priča! Slušam, pa ona priča sa
mnom. Gledam te kao mlađu sestru, hiljadu puta sam ti rekla da, da si mi stvarno sestra, dobro, hvala ti hiljadu puta za takvo ponašanje, pričaš kako želiš da se promeniš, mi svi tamo po upavljaka pokušavamo da ti pomognemo, ti ne želiš nikog od nas da slušaš. Misliš da si najpametnija na svetu, nisi za 17 godina, jesi svašta pa što životu, ja te razumem, ali ne dovoljno da bi se pravila pametna starim ljudima kao Kristijanu i dosta njih. Rekla sam ti kako moraš da se ponašaš sa starim ljudima, ti i dalje nećeš da slušaš, ali ja slažem se. Hvala. Dok sam ja tebi poklonila. Jesi završila, izvini? Jesi. Ajde, Anđela. Prijedno. Sanju ćemo zakrenuti. Ja bih navela Božu Debru iz razloga što... Iz razloga što... Ne, nije tačno. Iz razloga što je on shvatio da je pojenta realiti je da on ovde forsira neku priču i zato što on spava pored mene i par noći... Kaži da pljuje sve redom uveče. Ne pljuje sve redom uveče, kaži da kažem. Šta je meni pričao? Par puta me pitao da pravimo neku priču, da imamo odnos. Mičo, i tebe! Božo, Anđela je moja. Rekao je kako mi kad bi imali odnos, sve priče bi pale u vodu. Što je meni smešno. Nema ljubim. Nije tačno, nije tačno. Nema ljubim, tako bre. Rekao se da će naručiti burek danas od tate, pa nikako. Mogu i da te citiram, rekao je, ajde mi da se pojebemo, kako on kaže. Ja se izvinjavam na rečniku. Punenti se, ne gasiš te. Što god govori ti moj ljubim. Tako da to je Boža. Boža, nema potrebe da praviš fake priče, to sam ti 100 puta rekla. Da samo budeš to što jesi i to je to. 2 minuta, ne do mjesta da izdržiš. Nema mjesta prazno, pola stola, garniture. Bože, izgleda sam. Bože, ovdje. Evo Tijana, pošto čeka žuri jako, pa ona... Mora da spava, pa... Da, žurim jako, ona će postati. Naučili skinu. Šta je bitno? Pozdrav svima. Ja, Tijena, naučili. Tijena, naučili. Ja prije svega, ovako generalno prvo rekla da se za mene prave pameti svi oni ljudi koji suđuju druge ljude, a pritom ne znaju šta stoji iza svega toga. I uzmaju to neko trenutno stanje samo da bi rekli, da bi se izvukli, da bi bili pametni u tom trenutku, da bi rekli onako da imaju to nešto da kažu za ovim stolom. Ja bih sada navela Ivana Marinkovića, koji je već par rečenica tu rekao, nije s uzrućama, ali on je par rečenica već rekao gdje je spustio sebe, tim što je rekao da uzdiše mene konstantno, za ovim stolom, van ovog stola, tako da još neću sada da... Ja moram da joj odgovorim. Stvari. Neću da napravim neke stvari, tako da se ti meni praviš previše pamet, mislim da radiš to sve radi nekog kadra, uporno govoriš da nije tako. I za bubicu, kad si mi rekao sada, znači uzimam trenutnu situaciju, mogao si to da mi... I uzimaš trenutnu bubicu, koja je najbliža? Mogao si da mi kažeš to van stola, a ne da mi kažeš ovdje za ovim stolom, jer upravo ti tražiš kad. Ovdje je 60 ljudi, ti pomiješ samo neke stvari, bubice pogodine. Crna bubica svaka. Crna bubica svaka. Ti si meni to mogao van stola da kažeš. A ti si meni rekao za stolom da me ponizuš i kažeš ti mene uziš. A ne možeš da me ponizuš. Tako da je za mene to Ivan Marinović. Mogu da joj odgovori, Marko? Sofija. Mogu. Ajde, Sofija, una. Pa, ja sam rekla da ću povesti Tijanu. Ne, iz razloga, pa ne, iz razloga što stvarno je mnogo volimo i znam da je neiskvareno u ovakvu biti, ali po meni koristi ovo svoje vreme. Ne glupo, nego... Zato što su izgledali... Ja ne znam, znači, umjesto da pokaže taj svoj talent maksimalno da radi na tome, došao je zbog karijere, moj savjet je da prestane da ide iza ljudi, da gleda ko šta radi, ko šta jede, ko šta priča. Pevaj Tijana, iskoristi svoje vreme. Imaš talent, ja kažem evo juče, ja da sam pevačica, ja bi znala za 2,5 sekunde šta ću da pevam, šta mi leži, šta mi ne leži, ne bi pravila farsu oko pesme, to je tvoj fah, guraj dalje i radi na tome. Znači, nemoj da praviš... Na Instagram odmah objavi, odmah napiše... I čas završi kos. Tako da eto, Tijana. Ok, Tijana, ko je još? Sanja. Anita!